konstatovali to početkom prošle godine da i master plan treba raditi i onda su urađene prilično opsežne pripreme, analizirani su svi podaci, veoma detaljno su analizirani resursi kojima Palićki sud za raspolaže, a isto tako smo koristili to iskustvo iz starog master plana da bi praktično stvorili tu jedinstvenu bazu. Šta su bile bitne stvari? I šta je to što ovaj grad ima, što ga čini izuzetnim i ovaj trenutak izuzetnim? To su pre svega plan sanacije zaštite jezera koje mi ovako žargonom nazivamo platform. To je vrlo važan dokument, to je jedan značajan i ozbiljan dokument koji daje način kako da se jezero štiti i da se revitalizuje. I drugi važan dokument je preduzeće Palić Rudaš uradio plan, konkretan plan upravljanja jezerom od perioda od 2013. do 2014. do 2023. godine, koji je jedan zaista odličan dokument i daje pravu bazu za izradu master plana. Onaj deo koji smo mi proveli najviše vremena, ta jedna ekipa radeći, jeste da definiše šta je to vizija razvoja Palića. Svi mi smo na neki način upoznati sa Palićom, ali je potrebno bilo neophodno definisati viziju. Jer vizija je sve. Ako imate viziju, znate kojim putem da krenete. Ako nemate viziju, nijedan plan neće biti dovoljno dobar. Sagledavajući sve ono što je Palić bio u istoriji, što Palić nudi sada i ono što možemo zajedno da stvorimo, mi smo došli do upravo ove vizije razvoja. I u istinu, ako pitate ljudi koji dolaze ovde, svi ovde dolaze i sudije imaju taj jedinstven osjećaj sreće i zadovoljstva koji dolaze na Palića. Mi smo definisali viziju kao mesto, jedinstveno mesto, gde će se ljudi stalno vraćati u potrazi za zdravljem i srećem. To je ono što mogu da nađu ovde. Osnovni cilj master plana koji mi sada realizujemo jeste relativno jednostavno. Znači, tu datu viziju mi želimo da kroz planske dokumente, kroz jedan organizovan pristup, napravimo realnošću. To je glavni cilj master plana i ono što je od posebnog značaja jeste što smo u toku procesa definisanja vizije mi sagledali mogućnost da se ovdje rade potpuno novi neki koncepti, koncept prevencije u medicini. To je značajna stvar jer mi praktično ono što nam Palić omogućava, idemo ne samo na domen turističkog delovanja, već idemo i na domen preventivne medicine, gde se ljudi osjećaju dobro, gde se sve veća sredstva ulaže. Mi nalazimo da Palić je apsolutno sa svim resursima stvoren za takav pristup. Prvo nekoliko reći o istorijatu ove trenutne situacije. Znači, izvršena je jedna ogromna sanacija 70-ih godina prošlog veka. Nažalost, to je delimično ostvareno. Neki koraci nisu urađeni, tipa zaštitnog pojasa oko jezera, odnosno sam prečistač koji je, odnosno planovi su u to vreme bili veoma moderni, nije nikad do kraja ostvaren. I tako neprečištene, odnosno delimično prečištene otpadne vode su se konstantno ulivale u jezero, tako pogoršali stanje jezera i tako smo stigli do ovog današnjeg nepovoljnog statusa, loše kvaliteta vode. 2009. godine je završena rekonstrukcija uređaja za prečišćavanje otpadnih voda i tu već ima merljivih rezultata, naročito u prvom i drugom sektoru što se kvaliteta vode tiče, ali nažalost u turističkom smislu najvredniji, najfrekventniji deo, četvrti sektor, još ne pokazuje znakove oporavka. Kad nije su kundanik os egis kajzet kilokulašan kvartinatiru, Policsi túl szanációjára, mint azt önök is tudják, 70-es években sor került, itt óriási eszközöket fektetett be a közösség ebbe a munkába, de sajnos ez soha nem lett tökéletesen megvalósítva. Tehát a túl körüli védőzóna például nem valósult meg, ami akkor is már a tervekben volt, illetve
maga a víztisztító berendezés, amelynek a tervei ugye modernek voltak, de a megvalósítása az soha nem történt meg a terveknek megfelelően, tehát nem tudott teljes kapacitásra működni. Ezért tisztítatlan, illetve részlegesen megtisztított szennyvíz ömlött folyamatosan a tóba, és úgy jutottunk el eddig a mai állapotig, hogy egy rossz ökológiai, illetve egy rossz vízminőséggel találkozunk. Időközben ugye történtek lépések ennek a megváltoztatására. 2009-ben fejeződött be a víztisztító műnek a rekonstrukciója. Itt már vannak látható eredmények az 1-es és a 2-es szektorban, de sajnos a legértékesebb, most turisztikai szempontból mondom, legértékesebb részben, tehát a 4-es szektorban egyelőre még ennek a jelei nem láthatóak. Ezért a városvezetés 2014 júliusában a közgyűlés elé terjesztett egy tervet, egy akcióterve egybekötve, amit a városi képviselőtestület el is fogadott, és mivel ez egy hivatalos dokumentummá vált, létrejött egy munkacsoport, amelyet polgármester hozott létre, ennek az akciótervnek a megvalósítására, ez egy 4-tagú csoport. Postosu Cselnici, Grada Prepoznalida, Potrebna akcia, köszönöm, Grádi, szavista, Júlu prošle godine u svojem plan za unapređenje ekološkog stanja Palićkog jezera i njegove okoline, kao i akcioni plan koji je neophodan za sprovođenje ovog plana. I nakon toga, od strane gospodina gradonačelnika, formirana je 4-člana radna grupa, to smo mi, koja je zadužena za realizaciju ovog projekta. Aktivnosti su usmerene u 4 glavna pravca, znači sprečavanje daljeg zagađivanja, unapređenje sistema upravljanja jezerom, rešavanje posledica dosadašnjih negativnih uticaja i naravno praćenje stanja samog jezera kako bi znali u koji pravac idemo, da li idemo u dobar pravac. Nažalost, tu iskustva sa ovakvim radnjama za sad ne imamo i zato dobar monitoring treba da nam pomogne u tome da sebe kontrolišemo, da sve radimo kako treba. Tehát a munkacsoport, illetve az akcióterv tevékenység az 4 fő csapás irányban mozog. A első az a további szennyezésnek a megakadályozása, ez egy eléggé elengedhetetlen dolog. A második a kezelésnek a fejlesztése, ugye többféle módon kell majd beavatkozni, ezt fogom majd később részletezni. A harmadik az eddigi szennyezés következményeinek a felszámolása, illetve rendbetétele, és a negyedik, ami szintén egy nagyon fontos, az az általunk elvégzett feladatoknak a folyamatos monitorozása, követése. De az ilyenfajta munkákkal nem igen van tapasztalatunk, egyáltalán ebben a régióban, tehát nem csak magunkról beszélünk. Ezért nagyon fontos, hogy folyamatosan nyomon kövessük, hogy hogyan reagálható az egyes beavatkozásokra, nehogy azért mellé nyúljunk, mert azért ez sajnos ez is benne van a pakliban.